današnjem igračku. A evo je, ovo će mi trebati za igricu. Ja ovako ću podrži kotlicu da ja imam igricu. Baš lepe. Skupljamo ovačkice. Idemo da tražimo bananu. Nadra, tato igra. Akice, igram jednu veoma zanimljivu igricu. To su junaci iz Šašave šume. Znaš onu njihovu pesmicu? Skači, skači, leti do visina i neka zemlja bude sada tvoja trampolina. Znaš. Čekaj, sad ću ti pokažem. Šašava šuma. Evo. Evo ti, Akice, ti gledaj Šašavu šumu, a ja ću da nastavim da igram njihovu igricu. Au ti gvozdene, uf čoveče, baš si za. Pa jedini ti praviš probleme. Znači, ko je gvozden? Jao, Jaki, pusti me sad. On je zli dabar iz Šašave šume. Negativac, Aki, negativac. Jao, izgubila sam sve poene. Moram da skediram novi kurs. Znači, to je to. To je, Akice, igračka koju sam izvukla iz skokica. Na njoj se nalazi kod koji mi je potreban da bi osvojila poene u igrici. Sad ću da ga skeniram. Meni nije ništa jasno. Akice, Šašava šuma ima svoje slatkiše i slaviše. U njima se nalaze ove igračke. Vidiš, Aki? Vik, Nubi, Kodo, Eli, Ivi. To su sve junaci iz Šašave šume. Uuu, super, dolaze novi poeni, idemo da igramo. Uuu, gvozdene, nećeš ti još dugo. Sad ću da te nauči pameti. Znači, onako zvoni. Otvori vrata. Jao, ko je našao sada zvoni da me prekida dok igram igricu? Ajde, jao. Čujem da neko hoće da me nauči pameti. Da kaže da sam zao. Ne, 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 ne. Da jedini pravim probleme. Hari, ovaj gvozden, beži! Čekajte me, deco, čekajte! Neću vam ništa, čekajte! Akice, bežimo mu kroz noge, brzo, brzo, brzo! Brzo, Akice! Čekajte, deco, neću vam ništa! Čekajte, neću vam ništa! Deco, šta vam je? Ne, ne, nikada, ti si zao, što si došao? O Bože, da li mene niko ne voli? Niko sa mnom neće da se druži. Cela Šašava šuma je protiv mene. Pa zar i ova deca? Thank you.
Da, plače. Došao sam da vam pokažem da nisam tako zao, a vi bežite od mene. Dobro, Gvozdene, izvini, nemoj da plačeš. Hajde, ustani. Hajde, ustani. Verujte mi, ja mnogo volim decu. Dobro, dođi, Gvozdene, idemo u dnevnu sobu da porazgovaramo. Gvozdene, mi smo se tebe uplašili, jer tebe niko od drugara iz Šašove šume ne voli. Mislili smo da si baš zao. A zašto je to tako, Gvozdene? To je, deco moja, duga priča. Oduvek sam bio tvrdoglav i nisam praštao sitnice. A trebao je. I tako mi se srce vremenom očeličilo, pa su me nazvali Gvozde. Duga je to priča i bolna za mene. Ne mogu sad o tome. Gvozdene, šta si došao kod nas? Čuo sam da Nađa priča loše o meni, pa sam došao da je razuverim. Da joj pokažem da ja nisam zao kao što ona misli. Zato sam došao da vam donesem neke lepe i zdrave slatkiše. Gvozdene, vidi šta si nam sve lepo donio, pa hvala ti puno! Vidi šta je. Ovo su vam sve slatkiši iz moje Šašave šume. Veoma su lepi i zdravi. Gvozdene, koliko si mi jaja iz Šašave šume doneo, a u njima se nalaze igračkice sa hodovima. Hvala ti puno! Mua! Koliko ćemo samo dobiti igračaka i kodova da napredujemo u igrici? Hvala ti, Gvozdene. Služite se, deco moja, služite se. Draga moja deco, ja sad moram da se vratim u moju Šašavu šumu. Gvozdene, još malo ostani. Gvozdene, ja se ne plaćam. Pa si dobar. Gvozdene, molim te, ostani još malo. Gvozdene, ja sam tu. Nemojte ideš. Moram da idem. Čeka me puno posla u mojoj Šašavoj šumi. Dečice moja, ja sad moram da idem. Dođite da vas zagrlim. Dečice moja, baš mi je bilo lepo sa vama. Moram da idem. I nama je bilo lepo sa tobom, Gvozdene. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao! Ćao!